Elisa Alikođić ima 24 godine i dolazi nam iz Goražda. Pesma Slike mog života, Verica Šerifović. Ja moram da kažem da je Melisa bila i u našim klincima, jel tako? To je bilo pre nekih 8-9 godina, vreme brzo leti. Ja sam siguran da je ona među vremenu napredovala, da je vežbala, jel tako? Pa ja, godine, vjerovatno, tako je. Trebalo bi leti. Zanimljiv izbor, Verica Šerifović, onako jedan krupan zalogaj, ali ona je narodnjak u duši, jel tako, koliko mene pamćenje služi. Nadamo se da je ona to dobro spremila, tremu da je prevazišla već davno i da će pokazati svoj talenat maksimalno. Sa tobom, ko slika je bio, i svaku je sliku tugom obojio. Slike mog života, obojene sivo, što sam tvoja bila. Sad je srcu definitivno leži, žiri je to prepoznao i Bože zdravlje, družit ćemo se i dalje. Sačekat ćemo još malo pa da čujemo i drugu pesmu, ono što je bitno, mi ćemo se družiti opet. Pa ćemo, ko Bog da. Da će Bog. Budi to što jesi, u duši ti gresi, sve ružno sa sobom od mene odnesi. Sensibilitet izuzetno podsjeća na Aleksandru Prijović. To sluti na dobrom. Idi dalje, traži sreću i mene preboli. Ja sa tobom neću, srca drugog boli. Idi dalje, traži sreću i mene preboli. Ja sa tobom neću, srca drugog boli. Žabe, care, sve to tvoje. Još i blago veće, žabe care, kad te srce neće, žabe care, sve te tvoje pare, kuća bela, veća od hotela, pa da imaš još i blago veće, žabe mori žabe, kad te srce neće. Očigledno da vi imate malo veću tremu nego ona. Vidi da se uvijek, da se znoje dlanovi. Ali sada nema potrebe više. Znači posao je, kako bih ja rekao, odrađen skoro do kraja. I ostane samo da uživam u ovim divnim taktovima, njenom pevanju. I ona je slobodna, igra Đuska. Lepo je stoji scena. Lepo je stoji scena. Ja sam siguran da ste vi zadovoljni. Tako da, Ajde da sljedeći krug... Da vas pitam, šta mislite, koga će izabrati za mentora? Nije ništa pričala, nagoveštavala. Dobro. Onda će nas držati u neizvestnosti do samog kraja. Tako je. Da mi celu zemlju nudiš i zvezda sa neba, uzdalo se trudiš, meni ljubav treba. Da mi celu zemlju nudiš i zvezda sa neba, uzdalo se trudiš, meni ljubav treba. Žabe, care, sve te tvoje. Večeras smo ugostili i Melisu Alikođić, ima 24 godine, dolazi iz Goražda, Bosna i Hercegovina i to moram da kažem, ugostili smo je na najbolji mogući način. 8 da za ovu mladu devojku.
Kakva mogućnost izbora za tebe večeras i divno započeto takmičenje za ovu mladu damu. E, zdravo. Zdravo. Sad si, čini mi se, duplo starija nego kad si se pojavila prvi put. 4 godine. Ali ne, u odnosu na prvi put kad se pojavila. Koliko si imala godina? Imala sam 12 godina, 13. 12 godina. To je bila neka, čini mi se, moja prva sezona ovde u Grandu. To je neka 2013. bila, ali? Jeste, kad su bili Šaban, Zorica. Jeste. I šta je rekao tad Popović, Saša? Pa sve najljepše, kao i uvijek. Da. I eto, pre 4 godine si isto bila, jel? Jesam. Čini mi se da su te prepoznali ovde. Da ste čuli ovde. Da, da. Drago mi. Samo ona je, ti si u ovih, koliko, poslednjih 4-5 godina bila 2 puta, jel tako? Jesam. Jednom si bila kod Karleuši, drugi put kod meni ili obrnuto? Kod vas, jeste. Da, da, okej, okay. Dobro. Jesi očekivala ovo? Pa, očekivala sam 4, ali sam iskreno ne. Duplo, znači, prevazišla si očekivanje? Ne. Ajde, vidimo šta kažu. Ajde, gledamo Đole. Đole. Ma nema šta, odlična si. Prvi sam, ja mislim, pritisnuo taster. Od samog starta se čuje da ti umeš, da ti znaš. Ja te se ne sećam odmah da ti kažem. Bio sam tu kad je Jelena bila, ali meni je ovo Milina, repertoar koji si gajila, ma super. Hvala. Viki! Uključi se. A, izvinite. Jako dobar narodnjak, jako kvalitetan vokal, prelepo izgledaš. Hvala. I mislim da imaš sve što ti je potrebno za jednu dobru i veliku karijeru i baš za ovaj natpis koji za tebe stoji Zvezde Granda. Meni se sve dopalo kod tebe. Znači i trilere koje imaš, ukrase, sve je bilo odlično. Čika Mili. Pa znaš šta, ona je u prvom krugu pokazala tačno sve na čemu treba da se radi. Bila si i plesala si i energična i dovoljno opuštena, divan odabir pesama. Živo me zanima kako ćeš ti kroz takmičenje dalje. Jedva čekam da kroz takmičenje sazriš još. Ma, mislim ima, da ćeš ima biti ona, odličan, ima odličan kandidat, a mislim da ćeš dobro prođeš. Svetlana? Hvala puno. 10. 10. Hvala od srca. Izgled, prevanje, sve. Bra. Hvala vam puno. Marija? Pa dobro, čuje se napredak. Stvarno se čuje napredak i to je po prirodi i biologiji, mislim, normalno da dođe. Malkice je, ja ću sad moram da malo, malo onako neuhranjeno, malo neuhranjeno, malo onako neuhranjeno? Tanko, ali čekaj, mala digresija, izvini, moram da kažem. Ja kažem, super izgleda, kaže, deluje mi kao da ima, pošto Marija nije spustila ovo čudo. Zid. I zidić. I kaže, deluje mi kao da ima 13 kila. Kaže, ma ne bre, kao ja. 14. Kaže, a koliko imaš ti 13 kila? To je to. Tako da pogodila sam. Ali, čujem jedno, onako, neuhranjeno pevanje, ali ima potencijala. Ima potencijala i ove godine lepo odaberi sebi pravog mentora koji će striktno time da se bavi, ko izvodi tu muziku, sve sam ti rekla. Hvala puno. Snežana? Mene si kupila prvom pesmom, koju si zaista onako, kako se meni to dopada, a mislim da sam neko ko je veliki obožavalac te pesme posebno, od trenutka kad je Verica snimila pa na ovamo. I tu se vidi da sa tobom može da se radi, da ti možeš da budeš baš dobra pevačica narodne muzike, tako da želim ti sreću, ma koga da odabereš. Hvala puno. Dragane? Kako odoliti, a ne reći onu poznatu? Kako vi u Bosni, Bosanke i Bosanci, pjevate na čelu sa mnom? A kad ćeš ti Bosna zapevaš? Ja sviram, ja njih pratim. Na čelu Bosanci. Sa mnom, na čelu sa mnom. Da. Na čelu sa mnom. Bravo, dušo moja, ti si odlična. I ima ona pjesma Ne može mi niko ništa. Hvala puno od srca. Ana? Ja bih Melisa rekla da ne stoji ovo što je Marija rekla da pevaš neuhranjeno. Ja bih pre rekla da se ti malo stidiš. I da se još nisi opustila na sceni i da ti to nedostaje. Eto, taj nekakav da nema stega oko tebe. Inače si sjajna, eto, mogu to da kažem. Hvala puno. Ako budemo radile, ima i još nekakvih sitnica, ali ono, osnovno ti imaš.
Eto, hvala. Pokušali su da ti se dopadnu svi, svo osmoro. Da, da. Na tebi nije. Pazi, lepo, lepo je kada ti se, ono, žiri obraća na taj način, a? Naravno da je. Kada se nude. Nude. Sad imaš izbor jedan od osam. Ajmo, Melisa, što se kaže, presudi, preseci, vidi ko ti najviše odgovara, sa kim možeš najbolje da sarađuješ. Nemoj nikom da se izvinjavaš. Ne, iskreno da budem, ja bi najradije sve uzijela i od svakog ponešto da naučim, ali to ne može naravno. Ne mere, omere! Ne more. Ajde, ajde. Ajde, glavni ste. Skoncentriši se, razmisli. Samo razmisli. Ajde, Bosanac. Ko, Bosanac? Dragan Stojković. Hvala. Je dobio. Da, da, kakav osmeh na njegovom licu, ljudi moji. Čestitamo, Dragane. Bravo, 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 bravo. Kolika sreća kod gospodina Bosanca, kakav će ovo tim biti, ljudi. Rekla bih da si ti ovo sve lepo posložila, da se večera sve lepo posložilo, pa i ovih osam da kao najbolja moguća uvertira za sve ono što sledi. Molim vas, jedan veliki aplauz za Melisu Alihodžić iz Goražda, koju čekamo sa sigurnošću u narednom krugu. Svaka čast. Hvala puno svima.